ekipa, dobrodošli u moj novi video. Danas su mi pune igračaka stigli i ajmo da krenemo. Mnogo sam nastrpljiva jer vidite koliko je sve prelepo. Znači, to je to. Jedva čekaš da otvoriš nove igračke, jel da? Da. Okreni nam ovamo da vidimo. Okreni putim. Vidite mašinicu. Ovako, to je neka veš mašina, mašina za veš. U stvari ona kad pere, Vidite, unutra se ima... stavi slajm unutra. Da, unutra ima dva slajma. Stani, pusti da pokažem. Evo ovako. Znači, slajm se stavi u mašinu. Ja bih volala da bude Onda se šareni. uključi i onda ona kad pere, onda izvadimo naš slajm kao neki veš kad se opere. Da. Evo, ovako. Okreni nam drugu stranu. Stani. A dobro, to malo škripi, nema veze. Škripi na što? I eto ga. Slajmić i tu ima kao neki... Mogu sad da otvorim, molim. Sad ćemo da vidimo kao neki prašak, deterđent, omekšivač, sve to Pa zato ćemo sad i da otvorimo, da gledamo kako to ide. Da izgleda da se otvori. Samo da vidim, stani. Dobro. Evo ga, tu piše kako se boje Broj 1 mešaju. Broj 1 je izvadite slajm iz kesice, broj 1. Broj 2 je uključiti mašinu. Dobro, sad bi mogla... Jer mogu sad da odmah krenem, nestrpljiva sam. Ok, krećemo.